Atmosfera kao na dočeku osvajača medalja na velikim sportskim takmičenjima. Iako Dragana Furtulu na kraju puta ne čeka odličje, on je već pobednik. Gde drugi ne smiju ni avionom, on se uputio biciklom. Više stotina učenika i kolega došli su na glavni gradski trg da mu požele srećan put kroz Srbiju, Bugarsku, Tursku, Pakistan, Indiju, do Nepala i Tibeta, tačnije Laosa, gde ga čeka rođak na davno obećani posjet. Dragan Furtula ispred gradske kuće u Novom Sadu krenuo je put Himalaja, gde bi trebalo da stigne početkom juna. 3 meseca će trajati taj put i preći će oko 8000 km na biciklu. Mislim da ću uspešno prezentovati i Novi Sad u svetu i Srbiju. Evo vidite kako sam obučen. Neće me biti strah da idem ni kroz Talibane, ni kroz Turke, Kurde, Mudžahedine. Prolazim kroz dosta islamskih država. Ja ću s ponosom nositi srpska obeležja. Grad Novi Sad je ovaj nadljudski poduhvat pomogao sa 100.000 dinara. Za ostatak biciklista će morati da se snađe sam, uz pomoć prijatelja i sponzora. Do Sofiju Furtulu prati drugar iz Beograda, a dalje će voziti sam. Sve što mu treba nosi sa sobom na biciklu, a najteži deo puta očekuje ga od Katmandua do Laosa, gde će kroz Himalaje na visini od preko 4000 metara proći više od 1000 km.